Goran Bujišić je umetnik iz Šapca koji je imao čak 16.000 otvaranja stranice prodajnog artikla na jednom sajtu, odnosno svoje slike, koja je inspirisana borbom građana u supermarketu za artikle na akciji. Pa smejem se, umirem od smeha, to su svakakvi komentari na društvenim mrežama, mnogo se šerovala slika, to je znači bilo neverovatno, baš je eksplodirala kao atomska bomba. Ljudi su poludeli za tom slikom, prvu sam i prodao, posle sam morao da radim i drugu i treću, bit će i četvrta i peta i ko zna koliko još. Imam rutinu, već slikam jako dugo i jednostavno ja brzo slikam, ja slikam ekspresivno, ja uradim sliku za par sati. Sve zavisi od inspiracije, nekad i brže, nekad mi treba duže vremena, neke slike radim nekoliko dana, ali u principu konkretno ovu sam radio par sati. Bujišić je već poznat slikar u svojoj okolini i smatra da je prodaja slika putem interneta odličan marketing jer pomaže ljubiteljima umetnosti da brže dođu do onoga što im se dopada. Pa krenuo sam sa temperom, to je ono polazna tačka tempera, posle sam krenuo akril pa onda ulje, mada ređe radim ulje, ne odgovara mi ta tehnika. Zbog sušenja, prvenstveno, suši se nekoliko dana, evo ja brzo slikam i očekujem da se to brzo i osuši, da mogu odmah boju preko boje, ne kažem ja, postoje i neki sikativ koji ubrzaju proces svega to sušenja, ali jednostavno, akril mi nekako najviše odgovara jer sam ovladao tom tehnikom, retko kad ja radim po narudžbi, ja to retko kad radim sad da nekome izlazim u susret, retko kad se, osim ako nije to meni interesantno. Uglavnom radim svoju stvar i to prodajem i trudim se da to tako bude. Da ne postanem komercijalan, da ne odem u komercijalu, to nije, znači to mene ne zanima. Goran je nasledio talenat od svoga oca, pa tako u kući imaju dva ateljeja. Dušan je pre 50 godina počeo da pravi crteže, prešao je na akril, ulje, a čak 10 godina ga je držala pasija prema pastelu. Sada se ponovo vraća crtežima, karakterišu ga veći formati. Više puta je nagrađivan, a najdraže nagrade su mu prva nagrada za crtež u Kulturnom centru Šapca za akvarel i specijalna pohvala na Međunarodnom bijenalu u Užicu. Iza njega je čak 12 svetskih bijenala. Ove godine, znači 50 godina rada i dobio sam u avgustu mesecu, 17. avgusta, pravim ogromnu retrospektivu u Šabačkom muzeju, znači ceo muzej je moj, sve prostorije se moje, to ću u jednoj prostoriji crteže, u jednoj grafika, u drugoj će akrili i to je onda kruna, neki presek da vidim ja gde sam, šta sam, dokle je stiglo, tako da ću to u avgustu obeležiti. Ovo je oaza mira dva umetnika, odakle nastaju kreativna dela koja nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Aleksandra Dražić za Kurir Televiziju.